za parizer da se uhvatim. Ovo je jogurt, ovo je deterđent, ovo su neke špagete, ovo je sok, ako se ne varam, ovo je mleko dugotrajno, krompir 99 dinara, moći ćete ga nabaviti dobar krompir za 60 dinara. Ima šampon, dakle ovde su proizvodi koji će biti označeni ovakvim logom, to je bolja cena, to je 20, među njima su neki od osnovnih proizvoda, ali pošto smo zajednički pregledali gde imamo problema sa cenama, za parizer da se uhvatim, ovo je pileći parizer, ova cena je, redovna cena je do danas 399 dinara, bit će od srede 259,99 dinara. Ovo je jogurt, redovna cena mu je 164 dinara 90, bit će 139 dinara 90. Ovo je deterđent, ovo su neke špagete, neke testenine, 75 dinara je cena, bit će 49,99. Ovo je mleko dugotrajno, redovna cena je 109,99, bit će 95. Delicious apple. Jabuka 120 dinara, bit će 80 dinara. Ili ovo litar i po, ovo je 2 litra. Krompir, sad da vidim, redovna cena je 99 dinara, moći ćete ga nabaviti dobar krompir za 60 dinara. Domaći neki začin, domaći, tako se zove, dodatak jelima, redovna cena je 70 dinara, bit će 50 dinara. Ima šampon za bebe, redovna cena je 107,99, bit će 69,99. I ovo je kafa, dobro kafa, 100 grama, cena inače 139,99, bit će 89,99. Ovo je veliki rezultat, vama hvala na trudu, energiji, naravno da će postojati ljudi koji će sve da obesmišljavaju, to su ljudi kojima je sve smešno i koji su obesmišljavali od Beograda na vodi do svakog našeg autoputa,